Vidite ovu tu pistu dečkiju. Kisar slep na njima. Ako je kis, poljubite ih u obraz. Ako je slep, šamarite ih. Može? Ajde, uzme mobitel i... Krećemo sa prvim. Ajde. Opa! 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 Slep! Prvi! Ne, sve. Isu slep! Cure, vidite ovu tu pistu dečkiju? Kisar slep na njima. Prva. Prvi. Kis. Buk, jel ti jel moram, a? Jel te mogu jako? Ači, nemoj. Aj, ali nemoj se. Neću se ništa. Aj, meni. Jesi joj kakšna hrabara? Prosti. Pula laje. Ajde, druga. Tu ti je lijepo. I treća. A svi smo dobili slep, ovo super na ovo. Ovo, ovo. Vidiš ovu tu pistu, dečki? Znači, ako kažeš kiss, onda ih poljubiš u obraz, ako kažeš slep, onda ih ošamariš. Možeš? I just like the sound. Njega jako. Njega bi ja poljubio. Dečki, predajte se. Kisar slep novim tu dečkima. Ako je kis, poljubiš ga u obraz. Ako je slep, onda mu pališ šamar. Ajde. Kaj meni daš mo... Da. Sad ih ja moram zašamarat sve po redu. Gledaj ih po... Dobro, sve ću vas poljubit, dođi. Sve vas poljubim. Šamarčim se. Ne smijem ja. Gledaj, onda šamarim. Šamarčim! Jebate. Šamarčim se. Ture, gledajte ovu tu pisu dečkiju. Kisar slep na njima. Ako je kis, poljubite ih. Ako je slep, ošamarite ih. Može? Dobro. Ajde. Prvoga. Šamar. Niti jednoga. Zadnjega. Ne. Šamar. Šamar. O, pusa! I pusa! Opa! To je to!